Šta ste dobila u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow. A kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. Onda ću ja biti prva. Hvala druže na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. Nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Neverovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sad čekajte. Ne smetajte mi. Gotovo! Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Ja sam baš gladna. Volela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nicole, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Kod Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nicole želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. Mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Povraća mi se. Nicole, ti si smrdljivica. Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše! Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Samučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit
tekoću vodu i vraćam se nazad kod devojaka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ja? Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj smuzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? A to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nicole imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele i meda. Zamislite. Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nicole, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, šta se smeješ, sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da, to je divno. O, šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da, to je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? U pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow, unutra labubu. Neverovatno, to je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nicole zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj. Šta smo uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nicole ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nicole neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo.
A Nikol ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, nevjerovatno. Ogromna pasta za zube. A kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjem samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I oprat ću zube. Kako je ovo cool? I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Eto, uspela. Cool. O, čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. A brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Za nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nikol. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da, probam. O, da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo je sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oho, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da isedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. O, da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Jo, Monika, koliko pene? Tvoje zubi će sada biti tako beli. Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to. Jo, dobila sam najmanju fantu. To je tužno. A Mandy imala više sreće. Ona ima srednju porciju. Ali Britney je imala najviše sreće. Pogledajte koliko fantu ima. Da, to je sve moje. Ali prva počinje Jane. Hajde. Super, spremna sam da probam svoju fantu. Gde je? Evo je. Baš je ukusna. Što? Tako malo? Pa dobro. Jesam sad ja, da? Juhu! Wow, koliko fante! Kako je hladna i jako ukusna. To baš osvežava. Sada Britney, hajde! Da, pritiskam. Ajoj! Neverovatno! To je bilo baš moćno, jel da, devojke? Hoćemo još? Jo, neću da jedem ljuti čips. Plaši me. Oh my god. Jao, samo pogledajte ovu jezivu kutiju. Očigledno će to biti poslednji čips koji ću pojesti u životu. Mamice, plašim se. To se ja plašim. Pogledajte moju porciju. Mandy, počni ti, molim te. Oh my god. Dobro. Sva sam se naježila. Jako se plašim. Dobro, mala porcija uopšte ne je strašno. Kako ljuto. Prošlo je. Hajde, Jane, sad ti. Ne, ti si na redu. Ti. Jedi već. Dobro. Da mi ne bude tako strašno, poješću čips sa prijateljima. Da, emitovat ću. Ćao svima. Danas ću pojesti najljući čips na svetu.
Pogledajte kako izgleda. Jeste spremni da vidite to? Onda počinjem. Jao, već mi gori jezik. Ali držim se, sve u redu. Da. Kako si hrabra. Drugari, zapratite ovaj kanal zbog Jane. O, ne. Sve u redu, da. Eto, sve sam pojela. Ajoj, ne mogu više. Ups, šta će sada biti? Ne mogu više da izdržim to. Treba mi hitno voda. Oh my god. Šta? Gde je voda? Ajoj. Staj mi samo jedno. O, da, kakvo olakšanje. Jao, kako odvratno. Hoću da zaboravim na to. Završila sam. Dobro, čao svima. Ej, gde ćeš? Jedi svoj čips. Moraš pojesti ga. Hajde, 3, 2, 1, otvaraj. Mamice, jeste vidjeli to? Plašim se da zamislim šta će biti sa mnom kad ga pojedem. Hajde, Britney, verujemo u tebe. Hvala vam. Ali sumnjam da će mi to pomoći. Devojke, postaje mi jako ljuto. Hajde, možeš ti to, Britney. Još malo. Hajde. Evo ga, počinje. Sad će pući. Ne boj se, pomoći ćemo ti. Jel ti sad bolje? Da, kakvo olakšanje. Hvala vam, devojke, spasili ste me. Jao, ovaj mentos je veličine mog prsta. Srednja porcija nije loše. Wow, koliko bombona sam dobila. Neverovatno. A Jane ima jako smiješnu porciju. Da, znam. Pa šta da se radi? Moram pojesti ove male bombonice. Baš su ukusne. Kako osvežava. Gledajte, sad imam ledeni dat. Super. Ja sam završila. Ko je sljedeći? Britney, sad ti, hajde. Da, to je odlična vest. A već sam spremna da probam sve bombone. To je baš hladno. Sad ću napraviti balon. Gledajte. Jao, smrzla sam se. Konobar. Tu sam, gospođice. Dajte mi mentos. Ovo će vas ugrijeti. Izvolite. Spremio sam vruć čaj za vas. Izvolite. Baš ti hvala. Da, sad mi je mnogo bolje. Hej, sklanjaj se odavde. Kako prija. Mandy, što čekaš? Sad si ti na redu. Da, tačno. Evo je moje bombone. Ali moram se pripremiti za to. Stavit ću rukavice, kapicu i šal. Da, tako je. Sada mogu probati. Tako velika. Sviđa mi se. Super. Poješću svaku bombonu. Da, prelepo. Devojke, gledajte mi balon. Kako vam se čini? Sad će pući. Ups. Wow, pogledajte. To je pravi sneg. Mandy, napravila si nam pravu zimu. Hoćeš da se igramo? Hoću. Eto ti. Super. Jo, jesi se smrzla? Izvoli. Tako će ti biti toplije. Hvala. Ej, šta to radiš? Eto ti. Eto i tebi. Jo, nikad nisam vidjela tako malu kolu. Slatke. Wow. A Britney je dobila veliku flašu. Da, blago meni. Šta? Šta? Ne mogu da verujem. To je najveća flaša kole koju sam ikad vidjela. Cool. Mandy, ti počinješ. Da, znam. Ej, devojke, to nije obična kola. To je žele od kole. Super. Šta? Kola mi se zaglavila u grlu. U pomoć.
Hvala vam, devojke. Baci kocku. Jesam sad ja. Odlično. O, da. Ovaj žele je fantastičan. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. O, da. Blago meni. I meni se jede. Jao, ruka mi se zalepila za flašu. Jao, kako da odlepim to? Šta je to? Ne mogu da skinem flašu. Zalepila se za moju kosu. Pomozi mi. Pazi. Ups, izvini, Mandy. Tišina, smiri se, sad ću sve popraviti. Eto, tvoje kikice. Vratit ću je na mesto. Dobro je. Skloni tu flašu. Da, sada Jane. Super. Vreme da i ja probam svoju divnu kolu. Jao, ne mogu da istisnem žele. Šta da radim? Ne znam. Halo, dragi, hoćeš mi pomoći? Čekam. Naravno, lepotice. Ćao, devojke. O, ćao. Tako si ja. Neverovatno. Mandy, skloni se, ja sam Britney. Ja sam Mandy, kako si? Hej, ne smetaj nam, pričamo. Ti ne smetaj. Hej, hoćeš mi pomoći sa kolom? Naravno. O, hvala. To je baš ukusno. Sipaj više, još više, još više. Jo, sve je prljava. Thank you. Hvala, dragi, možeš da ideš. Vidimo se. Idem i ja. Stani, čekaj me. O, kako lepo. Kako slatka krofna. Sviđa mi se. I ja sam zadovoljna. Wow, neverovatno. Blago meni. Pogledajte. Jedva čekam da probam. Stani, ja počinjem. Let's go. Dobila sam najmanju krofnu, ali preslatke. Sad ću je probati. Super. Sad ja, konačno. Stani. Ja sam na redu. O, ja obožavam glazuru od jagoda. O, tako je slatka i ukusna. Divno. O, blago njoj. Jane, požuri. Super. Hoćeš mi dati ove mrvice? Molim te. Pa dobro, uzmi. Super. Hvala. O, da. Baš ukusno. Jeste završili. Konačno je moj red. Ja ću jesti kao prava dama. Prvo ću odseći sebi malo pače. Da, tako je. A sad ću ga probati. O, da. To je najlepše što sam ikad jela. O, blago meni. Mogu jesti to non stop. Za doručak, ručak i večeru. O, magično. A možeš li da požuriš malo? Ne možemo da te čekamo. O ne, da li će stvarno jesti po malom komadu? Jao, ni do sutra nećemo završiti. Dobro, Jane, hajde da se igramo. Papir, kamen, makaze. Dobro, a sada šah. Pobedila sam. Ne ljuti se. A kako treba stavljati to? Jel tako? Zamisli, a posle mu kažem. Ja, spava mi se. Daj meni. Skoro sam završila. Ostao je poslednji komad. Završila sam. Bravo, bravo, Britney, svaka čast. Odlično. Bravo, svaka nam čast. Završili smo izazov. Iako je trajao baš dugo, nema veze, zapratite naš kanal. O ne, kakva mala krofnica. A kod mene je normalna. Drugari, bit ćete šokirani. Ja sam dobila ogromnu krofnu. Što? Kako ćeš je jesti? Ja sam prva. Neka je moja krofna mala, ali sigurno mnogo ukusna. Gotovo.
Ted, sad ti. Naravno. Krofnica, gledajte kako mogu. Hop, završio sam. Annie, sad si ti. Da, naravno. Odakle početi? Ova krofna je preteška. Šta da smislim? Ideja. Imala sam negde milovku. Ups. Sad ću podići ovu krofnu i pojasti je. Uspeću. A niko me neće zaustaviti. Hajde, Annie, verujemo u tebe. Da, uradila sam to. O ne, samo ne leptir. Jao, padam. Jesi li dobro? Ma, odlično sam. Pa zašto sam opet dobila malu hranu? A kod mene je obični marshmallow, super. A gledajte moju porciju. Ogromne. Nancy, hoćeš li početi? Da, naravno. Brzo ću ja. U stvari, imam ideju. Mala kuhinja za mali marshmallow. Sad ću istopiti svoj marshmallow. Samo treba sačekati. Kakav je to miris? Nancy, vidi. Šta je? O ne! Sve je izgorelo. Nancy, bitno je što si manikiru radila. U redu, poješću ovo. Bože, kako gorko, fuj. Ted, prestani da se smeješ. Annie, nastavi. Nema problema. Ja imam apsolutno običan marshmallow. Stavit ću ga na štatić i malo ugrejati. Tako će marshmallow postati mnogo lepši. Gotovo, sad ću probati. Prelepo. Tebe, na tebe red. Hajde. O, hvala, Annie. Sad ću i ja ugrejati ovaj marshmallow. Ove vatre nije dovoljno. Treba nešto smisliti. Znam. Gledajte, vratio sam se sa bacačem plamena. Sad ću ispeći svoje jelo. Dođi ovamo, slatki moj. Tako je bolje. Završio sam. Sad ću probati. O, da, to je ludo ukusno. Neverovatno je, devojke. Devojke, ne brinite. Sigurno ćete imati sreće drugi put. Jao, najmanje kokice u mom životu. Kod mene nisu male, obične su. Ted, Annie, gledajte ovo. Ogromna kanta kokica. Konačno sam imala sreće. Oho, blago tebi. Pala mi na pamet, dobra ideja. Imam zrak koji će povećati sve što poželim. Sad ću ga uključiti. Cool, radi. I šta se desilo? Zašto nije uspelo? Glupi aparat. Pa dobro, ješću ovako. Ukusno, ali malo. Annie, nastavi. Konačno. Dobro, igram košarku, tako da ću baciti sve kokice sebi u usta. Uradit ću to vrlo brzo. To je zaista baš brzo. Joj. Nema više. Šteta. Dobro, nastavi, Nancy. Vrlo rado. Taman sam ogladnila. O, da, to je prelepo. Neću nikome dati, nemojte ni da tražite. U stvari, dobro, hvatajte. Jao, kakva sreća. Šta? Nema više? Padam. Nancy, jesi li živa? Ne mogu izaći. Sad ću joj pomoći. Treba mi nož. Sad ću osloboditi Nancy. Čujem zvuk slobode. O, hvala, Tede. Baš si smešna. Šta je to? Najmanji hamburger na svetu. Opa, a ja imam veliki hamburger. Najveći hamburger je ipak kod mene. A vidi koliki je. Jao, Tede, nemaš sreće. Prestanite da se smijete. Kako da ga pojedem? O, znam. Uzet ću drvene štapiće. Sad ćete sve vidjeti. Također će mi trebati pakovanje od Kindera i gumica. To je to, napravio sam katapult. A sada treba staviti hamburger ovdje i baciti ga. Hvatam! To, uradio sam to.
Nancy, idemo dalje. Dobro. Joj, tako sam gladna. Poješću ga sav odjednom. Joj, kako ukusno. Oduševljena sam. Nancy, imaš baš dobar apetit. Da, upravo si. Nancy, imaš bradu i brkove na licu. Haha, veoma smiješno. Ko je sljedeći? O, sad sam ja. Dobila sam baš veliki hamburger. Kako da ga ugrizem? Ne, to nije zanimljivo. Da, imam ideju. Sad ću se setiti bokserskih časova i izlupati ovaj hamburger. Zašto ga udaraš? Nije ti ništa uradio. Još niste shvatili? A gledajte kako ga lako sad mogu pojesti. A još kažu da su sportisti glupi. Šta je to? Jesam to dobila malu picu? O, ja imam običnu picu. Miriše prelepo. A kod mene ogromna pizza. Najveća pizza na svijetu. Blago meni. A vi jedite svoje mrvice. Dobro, ja sam prva. Joj, ova pizza je tako mala da je mogu pojesti za jedan griz. Male, ali iznenađujuće ukusna. Svidjelo mi se. Šta se smijete? Ted, nastavi. Naravno. Pizza, pizza, pizza. Savršena si. Joj, kako se sir proteže. Jedva čekam da probam. O, da. Nerealno ukusno. Mogao bih jesti ovu pizzu ceo život. Jo, blago njemu. Aš tako? Hej, vrati to nazad. Samo sam htjela da pomerim. Ma da, kako da ne. O, pala mi je na pamet ideja. Ješću pizzu ovako, tako će biti brže. O, da, divno. Ted, gdje su ti maniri? Nancy, još nisi pojela? Eto, već počinjem. Jedva čekam da probam. Oho, to je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Joj, Nancy, je li sve u redu sa tobom? Da, sve je odlično. Upravo sam shvatila da sam apsolutni fan pizze. Ne razumem zašto sam jela nešto osim pizze. Jel to kobasica? Nema veze. Nancy, jesi li trudna? Šta se smete? O ne, debela sam. Annie, pomozi mi. Znam da se baviš sportom. Dobro, hajmo. Hej, Nancy, gdje si? Hajde za mnom. O, vidi, imam motivator za tebe. Hajde, Nancy, hoćeš ovo pače? Moraš ga zaraditi. Možeš ti to, hajde. Ej, stigni me. Hej, Tede, probudi se. Pogledaj našu lepoticu. Oho, Nancy, savršena si. Hvala, Tede. Ni vi niste loši. Hajde da zapalimo selfie. Eto, dobila sam malu picu. A kod mene je srednja, normalna pizza. Devojke, ja sam dobila ogromnu picu. Pa, ja prva počinjem. Brzo ću pojesti ovu bebicu. Ali barem se sigurno neću isprljati. Ovdje ima samo par zaloga. Nastavljeni. Jao, tačno. Zagledala sam se u tebe i pala mi je na pamet super ideja. Sad ću iseći svoju picu, ali ne na trouglove. To je previše dosadno. Želim spiralnu picu. Da li je neko ikada jeo ovako? Naravno da ne, jer je to moja autorska metoda. Ovo je vrlo brz način da pojedete picu. Jesti trouglove više nije moderno. To je to, Nancy, sad ti. I ja sam smislila nešto zanimljivo. Poređat ću sva pačeta pice jedan na drugi. Onda ću dobiti picu tortu. Gotovo. Sada mogu uživati u ukusu. Devojke, pizza je ekstra. Samo što ću je baš dugo jesti. Hoćete me sačekati? Jill, imam ideju. Nancy, hajde, možeš ti to? Ti si borac, Nancy, ne odustaj. Hajde. Da, ja sam borac. Moći ću da pojedem sve. To, pojela sam. Da, Jill, pomogli smo joj. Nancy, svaka čast. Ja opet sam dobila malu hranu. A kod mene je velika lizalica.
Pogledaj moju, to se zove velika lizalica. Jill, kakva je to mrvica u tvojim rukama? To nije mrvica, to je moja lizalica. Dobro, neka je mala, ali i dalje je ukusna. Vidi Jill, ona jede prazan štapić. I šta se smete? Joj, nema više, a tek sam počela. Nancy, sad ti. Jao, tačno. Sad ću je otvoriti. Brzo i lako. Jao, Annie, izvini. Dakle, gdje sam stala? Kako ukusno. Pitam se, kad će se završiti? O, imam ideju. Šta, čaša? Da, potrebno je samo malo dodati vatre. Devojke, sad će biti vruće. I evo, moja velika lizalica se pretvara u slatko piće. Probat ću. Nikad nisam probala lizalicu u tečnom stanju. To je čak i bolje nego obična lizalica. Nancy, pazi šta radiš. Pored tebe se plašim za svoj život. Previše pričaš, Annie. Bolje jedi svoju lizalicu. Tačno, jedva čekam da je probam. Jo, kako je teška. Devojke, ne mogu je podići. Pomozite mi. Vuci. Ne mogu više. Ovdje je potreban ili neki gigant, ili čekić. Devojke, pazite se. Sad će ova lizalica dobiti batine. Eto ti. Još nekoliko udaraca. Sigurno će se razbiti. Ostalo još malo. Hajde. Eto, lizalica se raspala. Znala sam da neće izdržati moje udarce čekića. Sad ću probati. Prelepo. Hoću još. Ostalo je sasvim malo. Poješću sve mrvice. O ne, dobila sam najmanju flašicu kole na svetu. A kod mene je napokon normalna porcija. Zadovoljna sam. Pogledajte ovdje. Blago meni. Jo, Nancy. Jadna ti, nemaš sreće. Ne slušaj, flašice, ti si najslađa na svijetu. I sigurno si najukusnija. Da, znala sam. Prelepo, želim još. Što? Nema više? Ne brini, Nancy, imam ja kolu. Nastavit ću da pijem umjesto tebe. O, da, to je ludo ukusno. Čekajte, ima još na dnu. To je najlepši deo. Moram pojesti sve. Joj, moj prst. Zaglavio se. Sad ću ti pomoći. Hajde, izlazi. Nancy. Sad ću sve uraditi. Treba nam ulja. Dođi kod mene, prstiću. Spasit ću te. Tako je. Eto, sad ga možeš izvući. Eto ga. Nema na čemu. Annie, sad ti. Sad ću. Otvaram. Jao, opet teško. Zašto je sve veliko uvek tako teško? Ali to je super ukusno. Devojke, ne želim da se hvalim, ali to je predobro. Malo si se umazala. Šta kažeš? A, to? Ma nema veze, sad ću to sve polizati. Opet imam najmanju čokoladicu. A meni će i ovo biti dovoljno, super. Devojke, pogledajte koliku čokoladu sam ja dobila. Ogromne. O, imam ideju. Za malu čokoladu mi treba mala kuhinja. Treba mi mala šerpa. Stavit ću je na šporet. Mali šporet, naravno. A unutra ću ubaciti svoju čokoladu. I naravno, dodat ću mlijeko. Uključujem šporet i čekam. O, počela da se topi, super. Napravila sam toplu čokoladu. Sipat ću je u malu čašu. To je tako slatko. Čak mi je žao da probam to, ali ipak hoću. O da, ukusno. Ja sam završila. Ko je sljedeći? O, ja ću. Oslobađam čokoladu od viška i grizem. Šta može biti bolje od takvog načina? Eto, završila sam. Što nije u redu?
A dugo nisam jela čokoladu, poželjela sam je. A kako ja da pojedem svoju čokoladu? O, ideja. Devojke, gledajte pažljivo. Trik. Wow, bez omota je još lepša. Počinjem. Skupila sam svu svoju snagu da bih što bolje izmrvila ovu veliku čokoladu. Nancy, pa ti si kao Hulk. Jel vidite ove ruke? Oni će sada stvoriti umetnost. Eto, čokoladna kućica. A sad je vreme za degustaciju. To je prelepo. O, ideja. Gledajte, u kući sam. Ovaj krov je baš ukusan. Devojke, ne gledajte me tako. To je moja čokolada. Sama ću je pojesti. Juj, a zidovi su baš teški. Ali ukus je ekstra. Ostalo je sasvim malo. I posljednje pače. Gotovo, završila sam. Da, konačno mi se posrećilo. Veliki Oreo kolač, cool. Wow, blago tebi. A mi nismo imali sreće. Ja sam dobila najmanji kolač. U redu, sad ću ga probati. Prvo ga moramo kupati u mleku. Probat ću. Jao, divno. O, ostalo mi je mleko. Popit ću ga. Devojke, za vašu lepotu. O, mleka ima baš puno. Popit ću sve. Baš je ukusno. Šta je? Ko je sljedeći? Nancy, hajde. A, tačno. I ja sam na redu. Kakav miris. A kakav je ukus? Divan. Oreo bez mleka nije pravi Oreo. Kapetan Oreo kreće u daleku mlečnu plovidbu. O ne, kapetan Oreo se izgubio u mlečnom okeanu. Naći ću te. Hej, šta ti je? Joj. A evo kapetan Oreo. Ipak ću vas pojesti. Nećete pobeći od mene? Da, završila sam. Jill, ostala si samo ti. Da, znam. Ali ova čaša mleka je premala. Okej, ipak vredi pokušati. Ups, nešto nije u redu. Jill, čaša je premala. Nema veze, imam ideju. Samo ću sipati mleko na kolač i to je to. A sad mogu probati. O da, devojke, to je ukusno čak i bez mleka. A šta je unutra? Pridrži to jen. Najukusniji deo je punjenje, a ja imam ga 100 puta više nego vi. Obožavam Oreo. Da, oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Izgleda da je to to.